Subota. Svako je čuo za Alberta Einsteina, čije su teorije preokrenula naučna shvatanja tog vremena. Ta 1905. godina, Annus Mirabilis ili godina čudesa ili godina čuda. Nauku nikad ne treba doživljavati kao jednu tvorevinu koja je ozidana i koja traje beskrajno. Da li je postoji tamna strana ili svetla strana nauke ili tako nešto, u tom smislu nije toliko dobro definisano. Teško da se teorija relativiteta može osporiti, ali svakako da nauka nastavlja da je nadograđuje, kao što je u ostalom i sama teorija relativiteta nadogradila Njutnovu mehaniku. Prosto fokusirate se na jednu stvar i ne puštate tu stvar, dok je skroz ne razumete. To zvuči logično, znači istrajnost ili ovaj, ali intelektualni fokus na nešto koji traje par decenija boli. Dokument. Subotom u 13:20 na RTV1.